Osiris. Yatkazım ne GTA. Yatkazım ne GTA. Gadio, ne igrao. Lupetos. Yatkazım ne GTA ti menes. Bora baš voli GTA. Bora baš voli GTA. Da, sad se nadraži na novi. Idim uz Osiris. Ko uz Osiris? Ja. Šta je spešte? Tu se tve cuven, a ja nisam za turista. Samo se mi... Pa ti znaš da je... Šta? A svega, a Boga spiči nas puta. Beži luzuru jedan. A što oni izbace neka nova kola, ljudi? Da li su oni normalni? Tako, Osiris je najbolji auto. Ti sam sebi kurac, kako padnem. Ano? Ne to, nemoj se mnogo nadražiti. Vidi li ja, vidim. Nije checkpoint. Pa internet mi baguje, internet mi baguje, nemoj skoro, internet. Beži. Jo, ajde, ispravi. Kako sam upao jedini da padnem? Ispravi se, ispravi se. Jajde kumno! Siri, nisam tebe. Htio sam ove ljude na plaži, ne! Tako, leti go... Vama baguje GTA. Ma jok. Imam... Kako meni baguje žestoko, brat, zbignete. Jebote, otac. A ne, promaš. Kako nije dovatio? Logično, možemo da se dogovorimo da ne bacamo bombe. Koliko je rekao da ima krube? Dva? Uff! Pa dovati jebeli ti mater! Šta hoćeš? Jedi govna i ti i ono. Ko mi je Milica da jede govna? Ne sa tobom. Jebote, prema nisi... O, hvala. Ako, zato što ti nisi teo trke! Ongiš, da Bog te banovali još 300 puta. Da Bog da ti izgubio i tvoj bratovljev akaunt, svi akaunti da izgubiš. Vidi ovog gubitnika, gubitnik me može. Akaunt. Aj gubitnik. Pucaj, pucaj. Ja ću, ali ja... Aj more! Koliko bombi imaš. Eee, kako je nisam video. Sad sam te upravo da kažem kako je na letini na jednu. Brate, meni će ti iskoči plavi ekran. Brate, meni će iskoči ti plavi ekran koliko puta u igre. Pesiću se! Meni će iskoči ti plavi ekran, brate, koliko puta u igre. A cari on je degustator bombi. Kako mene boli? Jebaću degusta. Jao, gde sam pao? Jao, promažio sam sve. Alo, pederi, obuzdajte hore. Di ovaj? Ti prošao! Čio se u banderu. Ma jok nisam, pevam, tu igram. Nemoj da mi pukneš, ljubim te! Ide, stigni! Pukni! Ajde! To, ne, dobar! Bravo. Gdje ovaj? Ovoga još nema. O, iz zapeo. Pukni, nemoj da pučeš! Kako ste zavljali, Mirko i Slavko? Zašto sam zavio dva kruga, majmo! Jooo, promašio sam putevi, promašio sam sve, jebim. Kako sam, kako ne mogu ovaj vol rajda predim? E, Aleksandre, kako ono, Mirko i Slavko, a? Ajde čekaj me, ja sam treba da budem... Jebim, Mirko i Slavko, i svi u tupe, pa kako ne prođeš? Znamo zavali crtari, Mirko i Slavko. Ne, ne, ništa. Kako, ovaj auto ne može ovo da prođe, ja ovo ne... Zato je pisalo custom Osiris. Da jebe, da ti jebe malo u dupe taj Osiris. Te 20 jeste, jeste brzala od pozadije, mamo, ne znam kako. To, to ciljeni lutine, to ljubi tetka. Skora stigni ga, ja ne mogu da stignu. Meni baguje, brate, kod vola rajda. 2 FPS-a. O, nek ide na sluču da dobije. A jel, ej, Aleksandre, jel tebi je uključen onaj V-Sync? Da vam upišite nešto, kako mene boli kurac što ste vi zašli. Brate, a brate, kad ga isključim, ima dobar FPS, brate, mi ponekad baguje. Bolje da imaš... Jooo, preleteo sam, korad! Hajde, vate ga, ne da iskačeš iz kola! Ne, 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 ne! Korad, da mi se napušiš kurca moga! Jebote... Ne, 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 dobar! Korad! Uf, ajde, jebote, ne u vodu! Slušaj, slušaj, korad, da mi se... Pao je opet! Kurac! Ovaj moj kurac, nadražen da mi se... Ajde, ajde, jebote, što u vodu, jebote! Andre! Uhvati ga jebote, moj otac mi je visav u dupe.
Oh fuck, otišao mi spoiler, otišao mi ceo zadnji deo, vidim svoj V12 motor. Dođi, ljubi tata, dođi. Ne, vidim bombu, pičko. Pičko, pičketino. Ne, stigni štama, pičko. Ne, kuna! Izvini. Htio sam ovoga, ne! Gupitnić je jedan na popel. Kako su djer babo? Pederaši jedni, buljaši. Buljaši. Kako su djer babo? Gubitniče. Ne, zašto? Gubitniče. Pisalo je lepo za pismene ljude, recommended u series. Jel tako? Tako. Tako, sine dragane. Sve je tako. Slušaj, kompanija koja je pravila te 20 da bi se napušao od mog stava. Pa jedino ti možeš njima to da radiš. Pesme. E, Aleksandre, treba se staviti na Siri za klovnovsku sirenu, brate, kad ognjen izgubi da mu se smeje, mi svirao. Aj, sad čekaj, molim ti da ja budem. Pip, pip, kako je, kako ono? E, Aleksandre, ti snimaš? Ne. Mudon je jedne prosite ste vol raj. A? Pičke smrti prosite ste vol raj. Aleksandre, ti snimaš? Ne. To bi ja snimio. Smrdljivo govno, prošli ste, ja od kora 118 se finim, ustavi su u životu. Aleksandre, ti snimiš? Ja malo, ja mamu. Ogiša, mislim da si malo ubio, mislim. Neki dan... Aleksandre, ti snimaš? Pičko smrdljiva, kraj se, nemoj, molim. Aj, divijet! Ja ne, sad Aleksandre, da ti snimaš? Pa djesijet! Aleksandre, ti snimaš, čoče, reci mi. Snimaš! Da. Pa snimaš? Da. Jo, ovo će da biti drpa. Napušite mi se kurca redom svi! Hvala i ti nam isto. Tako blizu. Jao, predici! Ma idite u kurac da mi se terate, moj ovaj sladak. Ujebem ti, ujebem. Ovo će biti dobro za klip. Da, majke mi. I dobro cilje. Škara 118, pederaš pobediju. Pujebem ti, govno. Ti osuš tu. Jedan jedinic. Dislike, jebo ovog mama. Jebo mater na ovu wall ride. Teško reći za malog patuljka. Vratilek. Jel tako, pičko, jedna smrdljiva drndava neku sada svoj dana? Zeleni te pas! Čekaj da te smanjim, bro. Jo, pa ovaj nije uzo custom. Utrci smo. Aj, žuri se. Aj, žuri se. Ovo je uzo običan T20. Ovo je moj, ne, ovo mi je drugi T20, srećni. A ja mislim... Daj mi bus da ga stignem. Jebam li ti plebe? Andrej, jebam li ti plebe? Šta ćeš moći što da žrtvuješ da bi uspeo? Ja ću mu tako otkora. Tako? Jao, premožio sam checkpoint, jao! Pošti ti gubitnik. Ja znao ga pomoći. Andrej, jel ovo ide na YouTube, ljubite cika? Ide. Direkt. Jao, ti ja da se smijem. Jao, kurac jedan da pokuk. Jao. Sljedeći put snimite vaše gameplay-e, ono, da snimite vaše glasove. Ne, čekam. Gledaj. Kako je ovo rajde, jao! Pa ću dobijem drna play. Kako ovo ima krugova? Ajde, u series. Što je ovo? Ja se prolazim. Ja prelazim. Ne prelazim. Jo, tu je cilj! Boli me kurac! Ne, tu pcujem! Ne, usporavim! Beži jebote moj ostat! Beži kurac! Gledaj, auto, ajmo T20! Nisam džabe dao 2,2 miliona da bi te kupio usta te jemem, gledaj, zabi smo! Jo, kurac, ću da te nabijem jebote do dna! Yes! Ne jebote! Kurac, to zavis, jebote! Jebote, za bog lipso! Čio, brat? Mrš! Aleksandre, yes. Veliki pozdrav za tvoje prate. Aleksandre, jebaću ti milu materu. Ne, ovo me usporava, ako je kurac. vidi. Jebaću ti milu materu pičku, jel ti to znaš? Isi svestan te snesesti? Mršite pičku, materu. Jao.
Ne, možda nešto me usporava. Nešto me usporava. Evo, sad ću te usporiti. A žbun je te usporava. Da, žbun. Dej se da te malo usporim. Da, sad si mi usporio internet, pička, ti imam ti na jebo tešk dan kad si hvala. Odlično, sad će bude jedan RCN za te. Evo se, za RCN, reca, ti si dobio još jedan RCN, bori mi prigiju. Gledaj, okreni tako, kako je neš uglom. Vidi, žbun je prokleto. Beži u kurec. Dobre da beži. Beži u kurac. A beži u kurac! Evo ipak sus prošao iz druge... Opet. E šta me ovo spojao? E bote, otad znam kada su ubacili lipe u ovu igru. Gde su naš ove tanke? Zašto? Zašto mi deco ovo radite? Zašto? Grota, zbog ovu igricu neću cujem, ali ovo... A što me učitava 100 godina, jebote, šta si ovo uradio da me učitava, vidi. Sad ću dobijem ja RCN. Ovo će proći. Jes. Pu jebote, otac. Pukni, pukni. E, jebi ga, ovaj prošao. A dobro, bit ću drugo. Žao mi, Aleksandra, ovaj prošao. Pazi, postavit ću ti mine, dve. A jebote, koliko mi učitava, je. Jebalo me ona lipa što koči. 25! 20! Pozdrav veliki zacinik! Sad će vam svom klipu da pobijem. Vidi, koji kurac, vidi. Uff, jebote, palma to. Sad će vam svom klipu da pobijem RNF. A boli me briga. I oni su mi treba da idem na voraj. Jao, sunce ti žarko, jao. Jel će sad Aleksandar u svom klipu da pobije jednog DNF? Ko je rekao da ovo ide? Šta je Aleksandar, kako more ti spominješ? Ne, ko je rekao da će ovaj klip da ide na YouTube? Kad ti ideš na more, Aleksandar? Idemo u avgust. Jesto. Zato što ti nemaš muda. Slušaj mi Donjo, ti nemaš muda da postaviš... Ogisa, svaka čast, uspio si u svom životu, dobio si drugo mjesto. Slušaj, ti nemaš muda ovo na internet da postaviš. Like. Hoćeš se kladim? Imaš. Ne, ljudi, jeste spremni za trešnje? Šta je ovaj uzat sa dognjem, baš da vidim? Uzao je T20. Zentron. Eeeo. Guramo ga. Daj mu ga pusa ako ne uzam. ED 15. Ej, Aleksandre, pa jebem ti čaču. Jao, ti meni baguješ. Nemoj me gude. Jebem ti čaču. Jao. Ovo je pao već. Uh, ja sam prvi, ooo, čkara, a ja jedan da budem prvi, ajde. Jeba ću te usta za ovo! Znaš šta, to je auto nestane kao Dominik. Tepe, ne rasi, jedni. Gle. Pa gde ićeš, jebote? Joo, praleće. Te ćeš u Zentornate. Gledaj, okrenuli se to danas. Pisao je rekao u mene da si... Gde izlaviš, jebote moj strah? Šta je pisao Lori Commanded? Osiris. Ili te 20, ono za Zentona. To, sine, kurac. Ne, uz dobu ne moram da idem na Voride. Ovo 64 checkpointa i... Gle, gde ćeš da mi se okreneš, to sine, ne, da, ajmo... Ako, dobit ću drugo mjesto opet. Minjo, imaš sad... Dobit drugo mjesto. Sad imaš mu da izbaciš ovo na YouTube, a? Pa izbacit ću sve trke na YouTube, bit će drugo mjesto, kad ne bih radi groždje. Biće dve, imamo 7 trka, znači bit će prva i druga trka će da budu u jednoj epizodi, a treća četvrta će biti u drugoj. O jebo mamu, ja sam smeće rudirio u kanitu za YouTube. Gledajte, parašu. Ajde, pusti me skoro jednu da povedi, molim te. Aleksandre, postaj po mine. A, mine. Kako pukneš? Aleksandre, pazi se ovdje jedna mina kod benzinski puk. Ljudi, auto mi je puku, ja checkpoint nisam uhvatio. Evo, poslao sam ti nešto ogića da budem nešto. Poslao. Neke bombice. Bombice. Znaš što nema... Jao, mamica, što da ti jedem. Bora, zovu ćeš da mi skupo platiš. Ti kažeš do benzinske pumpe. Kaže na izlaz iz benzinske pumpe. A ne ulaz u benzinsku pumpu. Ne moj, u Zentorno. Zašto se... I platim. Sine moj. Nado moja. Najedi se govorno. Kad je on ću izbaciti taj video. Nemoj da mi se ugaciš. Aleksandre, koliko da ti platim, aj kaži. 10.000 u cashu.
2 miliona, 3. No, neću ću to bići. Starih dinara. Kakvi starih dinara? Ljudi, da ste ovo inventarno tvoje? Tek smo na 29. checkpoint. Oko? Ovdje, Aleksandre. Jao, ja vas ni na mapu više ne vidim. Bože, kad imaš 64 checkpointa. Pazi se, Aleksandre, kad budeš išao. Stavio! Pa ja ti kažem, pazi. Pa kako da stavim kad jedva mogu da vidim gde je puta kamori bombu? Idi sporije, idi sporije. Vidim bombu. Ako, ako, ako. Vidi, ali kažeš ti idi sporije. Vidio sam bombu. Jaaa. Bravo. Ako, ako. Alehu Akbar. Malo, malo se, valja se, valja se. Balje se, balje se. Ljudi, koliko će ovaj klip ima pregleda u pičku materiju? Da, ono kako, koliko ćeš ti da pukaš? Ima će da stoji da pregleda, zato što smo tebe ubijali, Ognjene. Čuš, Aleksandre? A tko, majke, mi nisam mogu da izbacim ono... Ovaj klip će imati stoji da pregleda zato što smo ubijali Ognjena. Daj. O, Ventornate! Kako, ušta, ušta, zašto? Ne. Tu kaže, ne da se prevrneš, ne da se prevrneš, jebao te. O, nemoj čuješ, nemoj čuješ, nemoj čuješ, propali jedan kurac, ljudi bre. Nemoj da kaže, a ne, a ne, a ne. Kaže, nemoj da čuješ ono, nemoj da čuješ govore. Gledaj, kako ga ne uhvati, kako sine, ne možeš da uhvatiš jebeni checkpoint. Ovo je nema sve. Zato što je to Zentorno. Da te jebu dupu, da malo Zentorno, hoćeš. Šta je ovo za torno? Gora pobacao su sve bombe u... Gora pobacao sve bombe. Jao, uvaro sam koru za kuće što sam pobacao sve bombe, jao. Patiš me na tamo gledati. Uf jebote, od dan kad su napravili ove bandere. Aleksandre, što si ti je rekao, da stalno stavljaš pare na mene, ja ću uvijek dobijati. Nisam stavio pare na tebe, što je najgore. Pa dobro, prošao. Korak, sad će Atalion. Ega, ovaj sad stiže. Jebat će ti milu malo. Luka, jesi spreman za još jednu kunu? Luka? Ogi. Jebat, jebame Luka. Sa njim ne mogu da snimam kad nervira se. Kada je ovo puku? Jao, puku si na moje mine. To će neko dobiti raca end DNF. Pao ga je ubio sad, ti? Luku da polomu, jebim ti sto. E, ovaj klip treba se zove dominacija nad Ognjenom. Čuješ, Aleksandre? Ovaj klip treba se zove dominacija nad Ognjenom. Ovo je opet pobednik. Bara u sreću mi ne smiješ da pobediš, u sreću ja pobeđujem i dobiješ DNF. Like. Ali kuzu Zentona jebote, što uzimaš te 20 Zentona? Ovo je auto domirana. Kijom ovo je auto je profesionalno. Znaš šta je ovaj uzo, ej? Bugatti Chiron. Bože me, Isusa. Ovo je gotov, brat. Ti normalno. Nije uzo pokazao. Evo ga, odmah. Sama. Upazim u leđu. Papa te kurca, vandre. Ja, pa ja se sećam ovog. Juh. Ujebem li ti. Ja zavoću da mi platiš novčano. Puko. Beži u kurac, beži! Ko baguj. Ko se puca od nazad? To. No dobro, ne mora, ijao. Evo trpuzi. Hvala igra, kada je mu, ćala ova popizda, a? Da. Isuse bože, sad ću ja ta popizda. Sad će ovaj da mora. Sad će mi da zaviš. A mi uđe ovaj ti sad dobro. Slušajte, ne predlažem da neko gledamo. Volio bi da Ogiša ima kanal pa da se preplatite kod njega. Koliko ima krugova? Jao, jebo. Našta? Ijao, ovo nema šanca, ovo će Bugatti da prođe za to što je rođao kod te dva. Ovo Bugatti nema šanca da prođe. Bara. Ne skriće ovo Bugatti prođe. Gledaj ovoga. Gledaj ovog magarca. Ali, to, pičke, vidite se to.
Bugatti, sad ne stiže. Ne, Bugatti, zašto Bugatti, zašto to radiš, zašto? Ne sviću se! Jesi prošao pička tomatinu? Prošao. Duže, da nastavim i ovo. Ovo ne treba svako opa, godine da gleda. A čuti bre, šta pričaš? Ja ako ovo prođem, znaš ti... Morat će pojede govna. A šta ću ja da pojedem, a? Ne, ja bote, ovo je osiri se može da prođe. Iga rama jebe mi ti materi. Kad kupim telefon ima, kad kupim telefon od ostatka ću kupiti još 4 giga rama. Gledaj, gledaj, gde ćeš? Ne, gdje ćeš u vazduh, jebote vazduh. Gdje ćeš u vazduh? Možeš. Joj, kad čujem, kupi telefon od ostatka. Čujem, kaže se čujem. Ne, kupim čujem, telefon čujem. Od ostatka para ću da kupim 4 giga rama. To, ne, to, sine, ne, To, ne, ajde, pa što se ne nakačiš? To, Milisave, to je taj red. On je prošao, ja samo da ovaj padne, samo please da ovaj padne. Strane mene. Vidjet ćeš u klipu kakav mi je aut. Pao je, to! Vidjet ćeš u klipu kakav mi je aut. Gledaj, gledaj, gledaj kako... Ne, pa da padneš, jebote putovi se 100 godina. Ne, jebem niti matur! Slušaj ti, slušaj te pederijeni. Kao prvi put u životu da sam... A pička, vidi ga! Pička se! Ti mamu, ti jebem karma. Karma je kurva, sine moj, karma. Karma is good, karma is not bitch. Ooo, jebote kad... Zašto Bugatti, zašto ideš na ovu tijelu? Jebem ti mater! Ne, joo, pao sam na moju rođenu. Na moju rođenu. Deco, zašto me terat ovaj š... zadobijam? Pa nemoj ni da igraš. Dobio se čone trke. Opasno za zdravlje. Šta sam ja uzeo? Bože, zašto si mi dao ovo? Jel, jesi ti završio trku? Aha. Opa, evo ga, to je taj rad. Uspio si. To je to. A nemoj tamo! Veliki pozdrav za tebi, pojedi ti mi govna si ovde redom. Uf, jeba, ti ne možeš toj bogati da dat taj turbo. Pičko, jedna mamu ti jebem. A neću još da završim, niste vredni. Ja udarim na tvoj Osiris! Devoj poleteo. A vidi ga, brate! Ine. Uh, te jebote. Gledaj gde mi pada, gledaj. Unesvesti mi se karakter, unesvesti. Če neko dozda prođe? Ni mamu ti jebeo. Šta, kako mi ne može? Aleksandre, ubijaj ga, molim, ajde molim. Ja mi tebe ne mogu. Ajde, uči taj. Bravo. O, brate, ne vidim u bombu! Ne vidiš mi bombu! To, 100 godina uči taj. A ne znaš što je on sad... O, tko razočarao si me. Vidim imuna. Pa nemoj dole! Jedi govno, ogljene. Tak, malo se ti pitiš što je to. Sad će jedan jedini Bugatti će onda proći. Jesu, jesu, oće, oće. Oće kuca moga da prođe. Pa dobro. Ja budala u ovaj rajtu se respawnu. Ooo, ajde rasprsni se. A ljudi, vi, a ja ću završiti trku da vam skati muke, ja ću. Kora, jel brojimo zajedno? Kora, ajde mi joj zabrojimo. Imam ja i surprise za vas, nisam još završio sa vam. Se moram brzo. Zajed, Kora, moće mali da jebe tamo da nije mes. Ne, ne. Briga mi, ako ovaj pobedi, ako ovaj bude drugi, onako ću ja... Svoj... Ono što ti ti biće za... Matr... O, sine, razvaljuj ga! A jebalo te. Kako nisi s onoj najedu moju bombu?
Ja, nemoj da mi preletiš. Sve će da pukne. Neće. Ko će da pukne? Ajde, Koro, stigni ga, stigni ga. E, jebote. Ajde, Bugar, gledaj. Ola, ne, nije prošlo. Zašto mi ne... Ajde, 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 brbi! To! Vidjet ćeš u video klipu majke, ali vidjet ćeš u video klipu... Jesi vidio ovo majke ti? Bro, on je pravio kolu u to. Aleksandar, jesi ti vidio tag life? Mislim da jesam. Znači, on je bio dole, ja išao s autom u zaletu i pukao raketu i ubio ga. Bože. Tag life, reši, reši, reši. Ko je pobedio? Ko je rasturio? Iz pete pokušaja prošlo. Nezavisni koji tag live, brate? Dno beli, hromiran, o sad još nije hromiran. Ogi, kakav je osjećaj biti treće mjesto? Lepi osjećaj. Tuč, tuč, tuč. Ajde, veliki pozdrav, pa, prekinaj s njima. Ljudi, jeste spremni? Hasa, hasa. Ovo je uzet Tempest. Onda uzet ću ja Tezera, kako nešto da ga je uzim. Partizan, da? Calija. Ti tri različita. Ovo je balas. Idem, ljudi. Kora ti nešto itene, ti baguje. Ja znam ovo, right? Ja ga isto znam, zato sam uzet T20. Tako, guraj, pičko, guraj. Pička si, majke mi si, pička. Gledaj. Molim. Dobro. Kora, reći dobro, kaže. Koja pizda. Kako sam ja prvi? Kako sam ja treći? Zato što sam gubitnik. Biraš trke, vlastite, joj. Ti si prvi, pička, ti materina. Jogi, da pobedi neki... Pobedi makar ovu, brate, ovo ti najlakša trkava na social clubu. Aj, profesionalizam, auto sam uzeo, mislim, stvarno. Nema šta tu... Ognjene, odi... Lepo si da se raspas. To je to. Hvala što sam pao, kurco. To je trk, izađi. A što ovo? Što ćeš da izvodiš? Trki. A ostani, molim te. Probat ću. Koja ona pička ognja. Razdala me. Jao, Ogiša, tvoje bombe kasne 2 sekunde je ubite data. Znači će ljubite drug. Ljubite drug, padni srećo, padni. Padni srećo. Kad baca bombe, pred kraj vola rajda. Evo, ja sam uglupan na bombi. Peder, ostaje peder. I baca bombe. Sad ja ću dobiti... Znači ja izbegavam. Sad ću dobiti DNF. Kakve kolutove ja pravim u vazduh, svaka mi čast. Ali, ispravi se 100 godina. Jebala me bombe kad ne znam kada da ih upali. Aj, nemojmo ubijati. Budi mi, pusti mi da ja budem drugi, a ono možemo da ubijem. Nemoj ti mene da ubiješ, neću njeti. Jebom. Najko je razočaranje malo. E, Aleksandre, onaj po prvi put, sad prvi, a? Da, jes, po prvi put je prvi. A ne, gurno me na početku, u klipu ćeš da vidiš, gurno me pizda na početku. Ovo je moj mrtav jebote. A da, to je ovo Jogiš. Dobro.
Kako, kako je Tkora dobio po pičku, znaš kako? Ljudi moj, evo trka se isto ne računa, pošto sam ja drugo mesto. Ne. Pa ja bi volao da se smijem, pa jeste mi jebava! Dušu ste mi vadili, a sad ne, bre.